Još šta je ostao, jel? Još šta je ostao da ga probamo. On je isto probni let, prvi. Čekaj, idem gde. Aha, da ja stavim. Drž ga ovdje. Drž ga tu dok napadem pridjive. Nije potrefio, dobro. Ko je to? Isti. Ječe, koliko godina se baviš ovim? 50 godina. 50 godina. 50 godina se bavimo modelarstvom. Samo da vidim koji je ovaj. Veliko iskustvo to. Veliko to. koji bateriju da mu stavim? Da mu stavim veliku bateriju. Evo ovu. Pazi da ga... Nećemo. Ne ovaj drugi. Da vidimo. Dobro, dobro, dobro. Ok. Ovo je podijeljeno. Samo da ga naguramo ovde. Op, da mi samo da ustavim baterija kako beš. Aha, odavde. Malo da upotrebimo gumice. I ovo moram da podignemo. Oba! To ide ovako. Podesimo malo ovo. Ovaj. Ovo mu je malo visoko. Drži ga. Drži ga. Dobro, to je sve ok. Aha. Desno, levo, gore, dole. Gas malo. Ajde. Polako mu daj gas. Ima, ima sad. Idemo odmah. Idemo odmah. Od put? Od puta. Njemu ne treba malo. Probaj ga malo prvo. Ajde, nemoj gasno da sve. Ajde, ajde. Dobro, može. Dobro. Obnova. Da, vetar ima, pazi. Nema vetar, nego ne mogu da ga kontrolišem. Go. Au! Pokušao sam da ga spasim koliko sam mogu. Ali ništa. Jel nisam mogo da ga voziš, izgubio je komandu. Izgubio se malo kontrolu. Ništa mu ne fali nego. Ispali mu, ispalo mu je nešto. Šta? Nešto mu ispalo. Pa gdje je ovo? Ima ovdje jedan granic za baterije. Da, da, pa idi polako. Idemo sa trave. Ali ne može on sa trave. On tvrdi. Ne može se trajno poleti. Probaj! Probaj, bre! Da. Dobro, ako pođeš, stavi govno. Ajde. Gde je najniža trava? Evo ovdje. Baterija mi se pomere.
Tek je glavku za bateriju dostavi. I palo mu ono. Oduzim u manji gas. Za glavka. Ajde, probaj. Polako, polako mu daj ga. Polako, polako, upali ga. Nemaš potrebe da je vadiš. Eto, da. Otkači mu to. Idemo u paretnji da ga puštamo. Idi polako je spušten. On u mesto. Sad i ona ne može da ga uvati. Jel ide lepo? Traju mu malo prijeliti. Ne valje, ma to buzi. Idi niško malo. Znaš kako gore je struje? Gore do vetra. Aha. Aj tu malo, tu malo. Nešto mi na vrat, dođe malo. Znači, u dobrim rukama avioni bezbedno lete. Ispravno i bezbedno lete. Bezbedno. A to je ovaj dečko. Ovaj. Ovo ide na YouTube. Dobro, dobro, lepo. Koji je... Oh. I to je to.